Polako, bakša. Aj polako, molim vas. Polako, čekaj. Aj probaj ti prvo. Čekaj, čekaj. Već si stigla do pola, bakšo, šta je s tom? Bakšo, samo prebaci se, znači, znači. Znači, ne. Šta da radim? Ja ne mogu da vas prečem. Ja imam sad ne razumem. Zato što... Sad čekaj ćemo, dobro si rekao. Pa dobro si rekao. Evo, izlazim. Ajde, ajde. Kako ti ja vezi imam, majke? Da se odižemo prku da ne dođe obezbeđenje, znaš. Ajde. Evo, izlazim. Ja, sad ti te... Nije ti treba da dolaziš. Ajde, zbog vas, nemojte to da radite. Ajde, idi. Ajde, pa, neću. A žao mi je, jebote. Nemaš na ti boje žao, idi, ajde. Idi, ajde. Je li moguće što rade Dalabu? Lepo, ja sam se preskočio i izašao napred. Pa kako si preskočio? Pa lepo. Pa kaži kako. Pa isto tako kao vi, ali ne možeš ti da se popnuti gore na vrh. On isto tako pobegao, Ivana. Amaterije. Amaterije. Nemam.